Ja se zovem Srebrn. I da mi ufatiš oca ovoga momenta, taj ne bi znao zašto mi dade to ime. Ja se zovem Srebrn i imam dve žene, jednu za dan i jednu za noć. I da me uhvatiš ovoga momenta, ne bi znao koju više volim. Ja se zovem Srebrn i majku nemam. Nju je ubila električna energija dok sam još bio u stomaku. I zato mi je jedno oko crno, a drugo žuto. 26 dana sam plako, a onda sam naglo prestao. Sad da mi uhvatiš babu, ne bi znala da odgovori na tu situaciju. Ja nemam majku i numem da mi nedostaje, kao što mi nedostaje sestra, što je otac prodade Manči Kalteraru. Na nju umem da plačem. Ja se zovem Srebrn i jebeš mi oca Dileju što mi dade ime. Imam dve žene i jednog sina. Kad popijem, ja zaboravim kako se zove i on me celu noć bije. Ja prosto ne znam koja ga je žena rodila. Kad popijem, ja zaboravim kako se one zovu i oni mi celu noć krv piju. Cuju mi oca što mi dade ime Srebrn kad sam čororo, kad mi je jedno oko žuto, a drugo garavo. Možda da imam majku, možda bi bio vaspitan i uglađen. Možda bi imao zlatan zub i zvao se Zlatko, ko gospodin. Možda bi mi oba oka bila žuta. Da ima majku, ona bi ubila električnu energiju. Da je sad neko ufati, sad ovako pijan, ne bi se setio kako se zove. I ona ljuta. Celu noć mi pali i gasi sijalicu, da mi oči ispadnu, da ih pogubim, da je na onaj svet ne nađem. Ja se zovem Srebrn i nemam više nikog. Živim ispod drvo na koje nekad ptica donese dinar. Živim ispod drvo i kad mi ptica baci dinar u krilo, ja igram. Kao na vašar kad igra mečka, a buljava deca tapšu. Ja se zovem Srebrn i kad popijem, moja kuća pobegne iz sela. Sa obe žene i sa sina, a ja je jurim. Jurim, a znam da ne mogu da je stignem, jer je đavo već stigao mene, vezo mi noge u čvor i kuje dinar od srebra na čelo da mi stavi.